Dođi. Izdao te, Ekreme, njega izdao na priču si piša. me. Izdao si me. I on je era, ti izdao. I da mi nisi dao štapić, opet bi ja išla u izolaciju, nego si me izdao. Nisi smeo da izdadeš Od tebe štapić očekivala nisam. Nisam te ja izdao. Ja sam te Izdao si me, Ekreme, i to su svi tako shvatili, i narod koji me tamo gleda, svi su shvatili da Kako si si me mogao izdao. da ga izdaješ? Ja te vodim od prvog dana do posljednjeg. Ti si izdao mene, I ne ja potparol tebe si mu nikad. bila tu. Ti si meni izdao. A sluga je sam sebi napravio čaj, samo mi rekao pridrži mi i donesi mi da uzmem gutljaj. Majke mi. Zašto mi nisi donijela kraj? Ne boj se više. A njemu si donijela. Ne, to je Nisi bio rekla- čaj. Nisi rekla, hoćeš ti... Ne, to je bio čaj koji on sam sebi skuvao i rekao pridrži mi dok nešto odradim. Tako da Ekreme izdao si me, ali neki tebi na obraziš čast. Neka, ne. Ne bojim se ničega. Ne briži. Ali ja, Nećeš. kod mene ili si čovek, Imaš da ili dođeš pička u- trećeg nema. Ili jesi ili nisi. Tako da tvoj štapić je izdao si ti mene, nikad ja tebe. Dobro, da. Nemoj više onda sa mnom ništa.